čujemo i trećeg iz radionice. Mateja, šta ti misli? Slušao sam kako me hvalite u radionici. Da. Ali Dino kaže, on izmislio čas posla. Što je izmišljao? Izmišljao. To nije istina, ja nikada izmišljam. Ali ne veze, izvuko te Mateja. Rekao joj, ispa za čovjek izmišlja. Matej, izvoli. Da si dosetljivi. Ajde čujemo ovaj... šta je Dejan bio spreman i šta je po tvojom mišljenju i dalje spreman da rizikuje? Ajde čujemo. Dobro večer svima. Pa bio je spreman da rizikuje, slažem se, složio bih se sa nekim mišljenjima. Bio je spreman da rizikuje upravo taj položaj u kojem se našao, gdje je u jednom momentu stvarno bio omiljen, da kažem, kako i ovdje je zauzeo to neko, aj reću sažaljenje, jeste, mislim, imali smo... Da, bio je sažaljen. Sažaljen je bio, da. Svi smo imali taj osjećaj kada je on u pitanju, tako i ljudi s polja. I sve je to bio spreman da rizikuje i da prokocka, da kažem, radi ponovnog vraćanja u taj odnos sa Dalilom. Također smatram da je jako spreman da rizikuje samom činjenicom da je spreman da oženi osobu koju upozna u realitiju. Ja mislim da je to ozbiljan isto rizik za jednog čovjeka. Pritom, nisam totalno upućen u njihov odnos, ali mislim da se oni nisu nešto mnogo poznavali napolju. Ne znam koliko su vremenski proveli... Upoznali su se u realitiju. Pa da, upoznali se u realitiju i ne znam koliko su vremenski proveli s polja pre nego što su stupili u brak. Ako možda neko mi kaže... To ne znam. Da mi kaže tu informaciju. Dvije hefte. Posle pola godine. Se venčali. Da. Pa dobro. Od izlaska. Iz realitija. Stani. Od izlaska iz realitija ili od upoznavanja? Evo ga vrlo. Od izlaska iz realitija, ne, pa pita me koliko. Od izlaska. Od izlaska iz realitija sad nikad je bio kaj. Ponedeljak u sredu. Ne, jul, 4 mjeseca. Da, pa dobro. Generalno, eto, i to je meni isto jedna stvar gdje kažeš, ne baš ti da poznaješ nekoga, znači kako funkcioniše s polja, kako ovo ono. Ali dobro, da se osjećam mnogo na to. Sve to je rizik bio. Sve je to. I njen i njegov. Jeste, jeste, da. Ali glavna stvar gdje mislim da je on izabran za... I pokazalo se da je loš rizik. Glavna stvar gdje mislim da je on na trećem mjestu, zbog čega je upravo taj položaj koji je propustio rizikovo sve to da izgubi. Pa čak i da rizikuje to da se porodica ponovo, da rasturi te odnose koje je, da kažem, vratio i gdje je zadobio i njihovo neka, posle toliko godina se i sa njima ponovo vratio u taj odnos, da je sve to bio spreman da rizikuje radi ponovnog vraćanja. Hvala ti. Evo, Dejan hoće da odgovori onako otprilike svima vama. Pa ne, sad kad sam već slušao ove komentare pa da odgovorim, nekako smatram da ta druga šansa i to neko naše pomirenje, ja sam znao i Mića, Đedović, Miki, ne znam ko još su mi govorili kao nemoj se, ne treba ti to pomirenje, ne treba ti ovako, znaš, ne idu neke stvari, bilo bi i prebrzo i ludo i negdje sam kapirao i sam da to može ono, da se promijeni svijest o svemu, ovaj Milane. Ali kada sam odlučio i kada je to sve nešto trebalo, uopšte mi nije bilo bitno, zato što ja nisam ovdje došao da se plasiram, niti da ja budem pobednik, niti da mene... Upravo sam to teo da kažem sad. Niti sam ja došao da ja ovdje zarad naroda sedim ovdje i da samog sebe izjedam. I ja kažem negdje sa druge strane, hvala Bogu, pa se to desilo, jer bi sedeo... Nisam ja rekao, što te prekidam, molim te. Nisam ja rekao da je on učinio dobro sebi zarad svojeg dobra i naravno njenog. Ali tu si uradio ono kako si osjećao, shvataš? Da. Ne radi nekako je drugi nalagao i htio. Da. I onda, na primjer, sad da se nije desilo ovo što se desilo. Ja bih možda sedeo ovdje i zarad te neke podrške i naroda i ne znam, tog svog nekog ugleda koji sam dobio naglo, bi sedeo ovdje i jeo bi samog sebe. Ali se desi ono što je trebalo da se desi i više nema toga da se dešava. Jer znam šta opet može da mi se desi. I ja kažem hvala Bogu pa se sve izdešavalo onako prebrzo dok je vruće i više ne mogu da padnem u istu rupu. Zobiću je. Ne mogu više da gledam u jedno te isto. Nema teorije. Koliko god da je meni teško da se borim sam sa sobom, neko ko samog sebe izvlačim iz svega toga, jer ja nikad nisam rekao da su meni emocije prestale, da je ljubav prestala, ali sam svestan da je to nešto što može da me upropasti, uništi ne moj ugled, mene lično. Mene kao osobu, mene kao psihičko, zdravstveno. Ono što sam nekako sebe godinama gradio, sam uništio skroz. I da ovo malo što mi je ostalo karaktera i nekog dostojanstva što imam, što mogu da povratim, da uništim sad, opet ne pada mi na pamet. Tako da, dobro je što se sve izdešavalo, tako prebrzo. Žao mi je što su se ljudi razočarali, ali šta da radim? U tim nekim trenucima kad je to sve krenulo, smatrao sam da osoba s kojom sam živao toliko drugo je zaslužila drugu šansu i negdje opet sam ono bio pod tim nekim
Dobro, ali nisi u glavi bio načisto da ćeš ti tek moći tako da pređeš. Nisam. Iako si njoj govorio, ja znam. Da ćeš moći vremenom. Ja, da. Ali nisi to bio siguran sam sa sobom. Nisam bio siguran sam sa sobom i rekao sam njoj, kad vidiš da padam, ako hoćeš da to bude kako treba, potrudi se, pomozi mi kad vidiš da ovako, onako, džabe, nije išlo s druge strane. Ja sam se trudio koliko sam mogao. Ali eto, opet ponavljam, desilo je šta je trebalo da se desi. Šta da radim? Koga sam izdao? Izdao sam, uradio sam onako kako je bilo suđeno, kako je trebalo da se desi i te greške više nema. Da, uradio sam ono kako sam se u tom trenutku osjećao i nisam kalkulisao, nisam se dodvoravao, nisam slušao milijardu ljudi mi ovdje svašta govorilo. Uradio sam ono u tom trenutku šta sam ja osjećao da treba da uradim i šta mi je druga strana dala pristup da to mogu. A sada to što radiš, radiš zato što osjećaš da treba tako da radiš ili... Svataš da je tako najbolje za tebe? Tako je najbolje, tako mora. Aha. Znači, kad nešto mora, to je već ono podmo. To je kao kada bi se u auto bez kočnica. Da su otkazali kočnice, ja se zaletim 100 na sat. Što bi sedeo u auto? Neću da ga vozim. Bolje mi je da idem pešaka Tiše. I da se namučim, da idem bos po trnju, da mi tabani prokrvare, nego da sedem i da ne mogu da zakočim. Tako da smatram da mi je ovo sa druge strane auto bez kočnica koji... Niti mogu da vozim, niti mogu da upravljam, niti mogu da kočim, niti mi to treba u životu. Tako da gledam da izbjegavam sve te situacije. Suzdržat ću se koliko mogu, radim sve, trudim se. Šta da radim? Okay, to mi je jedino preostalo. Hvala ti. Ajde sada da, ne znamo će da Lila možda prokomentariše ovo. Nemam komentar. Dobro. Da čujete ko je na drugom mestu. Neko, možda će vas iznenaditi, ali...